Jeste, evo nas novo video, video na našem kanalu. Danas, kao što vidite, nije skeč, nije... Ta, ja znam, ne znam nija šta, nije... Neki ko challenge tako može se nešto reći. Ko mi, nešto, znaš. E, vidite, vidite ovo, vidite tenisku lop, vidite reket. Tamo ćemo raditi, uzet ćemo ovako. To ćemo van, znači raditi, nećemo uzbolišu. Uzet će, ovo mu je nabije loptu reketom u zrak. Ja pokušam nju uhvat sa ovim da upane u zrak. Kontakel. Bacim ovako i pokušavam ovdje uhvat. Tako vidite, je si. Ovako i ovdje. Dobro. On nabije, a ja uhvatam. Kontakel. E, to ćemo sad raditi. Sad idemo vani. Znači, tu da failo, ali nema veze. Vidjeli ste znači ovo što su znači, snimili. Zajebano, to je sve sve. Mislim da je bilo dobro, ako vam se svidi, ostavite like. Znaš, ovo je rekao dobro. Ostavite like. Ove vidja se u. Joj, bote, rekite da odjavim klip. A, ostavite like. Share. I onaj subscribe. I to bi bilo to. Ćao. I veliki pozdrav za Balkan Boy JT.